nicht labern. War schon da, bevor sie da waren. Meine Bitches heiß wie Lava. Sind jetzt neidisch, haben Vam u vladu kao da je jeben jart. Ovo je konstantni otpor, ovo je za njih otok. Govorit ću istinu dok ne budem sa borbom gotov. Kada ratni invalidi profiteru kola peru. Kada se borci pite zašto su brani ovu zemlju. Na TV-u samo seru. Otvaraju nove odbore da mogu keš da peru. A mi čekamo u redu. Oba država i u kurcu odavde treba da se selim. Sad i mi imamo Thompsona, zove se Dino Merlin. U državi gdje je din in. A ti letiš van ako nisi njihov tim. I ako nisi tatin sin. Gledam kako dižu tvorce, zaboravili su na borce. A naše drage sestre se saginju za esforce. Rijetki su sa mudima, šute pred drugim ljudima. Jer to se ime jara ne usta nikad ne uzima. A ja nisam po tom vrstom, ja pokazujem i prstom. Ja kažem glasno i jasno, ja kažem dok nije kasno. Ja ću reć jednom, dva put, tri put i opet ću ponovit. Uvijek ću to govorit, a vi me probajte oborit. Sad će novi izbori, pa će bit opet veselo. Tuzla i dalje nema vode, ali ima novo jezero. Sada će novi izbori, pa nam ulice sređuju. Opet sam siguran da nacionalisti potežuju. Još malo pa će nam i autoput biti gotov. Taman kasinu za 18 i kupi motor. O tom potom ja plovim izgubljenom flotom. Al žuvam čistu dušu dok drugi idu za svoto. Bolje sudbine za nas brate ovdje nema. Zato ise se više za dijasporu sprema. Uglavnom se nema i da imam otkud mi. Otkupi, dodaj, prodaj i onda prohaj. Kad se liđa po glave i puhnu arkade. Kad te prese marica zbog političkog pica. Kad dođeš kući legneš modern u krevet. Pikat ćeš tamo i rušit baterim jebe. Država mi je kurva ko je jebo ko je htio. Ja to tad nisam smio jer sam još premlad bio. Pokrali ste sve, vratite nam barem dio. Nije moja miđa valjda zbog vas u logoru bio. Djeca se ubijaju i skaču sa zdi. Dok oni za njihovu djecu iz naših budžeta vade. Mi nemamo za hljeba, oni svaki vikend slave. Mi imamo dokaze, oni se i dalje glupi prave. Moja Bosna je od Neretve do Drine. Vaša Bosna je od Bašarske do Čengićvile. Neću da idem odavde i neću azila. Hoću da moji ljudi u mojoj državi bolje žive. Ubili ste detinstvo, ali još ko zmrtvi nismo. Ovo je zadnje pismo i sad prelazimo na djela. Ne mogu više živit život kao da je štela. I uputat ću na tri majmuna što nosi od djela. Ne vjerujem pediju koji sa zločincima bije. I ne vjerujem efendiji koji na politiku bije. Oni ne žele suživot, to su pokvarene zmije. E da znate, narod nije više naivan ko prije. Ja volim Bosnu, a vi je gazite na podu mirnu. Ja predstavljam državu koja još nema himnu. Vi predstavljate tri naroda, ali gradite u timu. E jebem vam materu, pičku, sad mijenjam u klimu. Ne znam kako možete noćima mirno spavat. Mene bi davno počele neke paranoje ganjat. Vaša familija nikad nije pošteno raditi htjela. I zato će vaša djeca izvaštati zla djela. Moja leđa su već plava i nedostaje mi snaga. Čekam kad ću se probudit, al ovo je već java. Još koja godina pa ću se počet gušit. Ne imam više šta izgubit, idem i kruši. Kad se liđa po glave i puhnu arkade. Kad te prese marica zbog političkog vica. Kad dođeš kući legneš modern u krevet. Pikat ćeš tamo i rušit baterim jebe. Kad se liđa po glave i puhnu arkade. Kad te prese marica zbog političkog vica. Kad dođeš kući legneš modern u krevet. Pikat ćeš tamo i rušit baterim jebe. Einsatz und Aggressivität zeigten und Stefan Schiffner weiß sogar, das war auch noch so nach Spielschluss. Wütende Wölfe, Frust, Fassungslosigkeit. Schon zum dritten Mal in dieser Saison. Hör mich mehr nehmen, Bruder! Hör mich mehr nehmen! Wie ist er nicht der Deutsche? Komm hier, beschreib dich! Komm hier, beschreib dich! Wie ist er nicht der Deutsche? Jeff! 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 Je
Kad dođeš od nas i kad budeš tražio pare, jedva ću ti mamu u piću. Ne zoveš jedini, ja ću ti ta usta razlazati. Sljedeći put, nemoj da bi se usudio. Dobro, Djeko, može da se usudio, da nas Djeko.